Marijana, što je ovo bilo teško. Šta je bilo teško, znači? Pa vrućina je napolju. I zašto sve ove stvari nismo stavili kod tebe? Bilo je mesta. Da, u stvari nismo stavili kod mene zato što se u ovoj torbi nalaze namirnice koje smo kupile, a ovde se nalaze hemikalije. I hemikalije donosimo odvojeno od namirnica i tako ih donosimo kući. Evo. A zašto tako? Da ti pokažem. Ovde, na ovoj hemikaliji koju ćemo koristiti u kupatilu, imamo znakove koje pokazuju na opasnosti. Ne bi bilo zgodno da se ta hemikalija pomeša sa namirnicama, zato smo ih izdvojile. Ova jedna ukazuje na opasnost za životnu sredinu, ovaj znak, drugi piktogram se to zove, ukazuje na iritaciju ruku, kože, tako da niko ne bi bilo zgodno da se prospe, pomešaju ili tako nešto, zato ih čuvamo. Da, naravno. Možda u svakodnevnom životu kada se vraćate iz kupovine, obraćate ili ne obraćate pažnju da li na istom mestu, odnosno u istom cegeru, nosite hemikalije koje ste kupili za korišćenje u domaćinstvu zajedno sa namirnicama ili nekim drugim potrepštinama koje ste nabavili. Hemikalije koje koristimo u našem svakodnevnom životu mogu imati opasna svojstva i zbog toga je potrebno nositi ih i čuvati ih odvojeno, kako je naznačeno na njima. Hemikalije na sebi imaju etiketu, oznaku, koja upravo služi tome da razjasni šta tačno treba da radimo sa njima, kako da ih nosimo, kako da ih čuvamo odvojeno, kako da rukujemo njima, kako da odložimo ambalažu nakon potrošnje i šta da radimo u situaciji kada dođe do nekog njihovog izlivanja ili do dodira sa čovekom i pojave nekih možda alergijskih reakcija ili nekih iritacija na koži. Wow, baš si brzo sve raspremila. Jesam, ja znaš da sam stavila hemikalije. Ne, bila sam napolju, gledala sam baš ti se lepo rasvetalo cveće. Gledaj sad ovo. Hemikalije sam stavila ovde. Zašto su tako visoko, a ne ovde dole? Ima baš puno mesta. Da bi bile van domašaja dece. Ti si velika, ti već znaš. Ali mala deca možda ne znaju da među njima imaju opasne hemikalije. Možda mogu dođu u kontakt s njima ili da se desi nešto što ne treba. Tako da je obavezno da se čuvaju. Sećaš kako smo donele? Da, razdvojeno. Razdvojeno. Hrana je bila u jednom cegeru, one su bile u drugom cegeru, sad su isto tako razdvojene. Potrebno je da svako u svojoj kući ima prostor odvojen da čuva hemikalije. Da. Evo da, i ovde baš pokazuje kako, kako treba držati van domašaja za decu. Jeste, pokazuje. Tako da sad možemo polako da ih vraćamo nazad na svoje mesto. Da. Zvali. Hvala. Da li bi mogla sada da mi sipaš sok? Mogu. Stiže sok. Hvala. Kada bih vas pitala gde sada čuvate vaše hemikalije u ovom trenutku, na kojim su to mestima, da li su pri ruci, da li deca mogu da ih dohvate, da li osobe koje možda nisu svesne toga koju opasnost one predstavljaju mogu da dohvate te hemikalije, gde su smeštene, u kredencu gore ili dole u kuhinji ili u kupatilu na veoma dostupnom mestu ili na manje dostupnom mestu, šta bi bio vaš odgovor? Jedna fraza koja ukazuje na mere predostrožnosti jeste čuvati van domaša dece. Nekada stoji i znak nacrtano dete koje ne može da dohvati hemikaliju na polici visoko. Da ne bi došlo do toga da ona dođe u kontakt s njima, na neki način ih unesu u organizam, bilo preko usta, bilo preko kože, da ih prospu ili da udahnu pare neke hemikalije kada to nije potrebno. Na hemikalijama na kojima jasno stoji čuvati van domašaja dece je potrebno pratiti ovo uputstvo i zaista ih spremiti na takvo mesto, čak i držati pod ključem ako je to potrebno. Nisam znala da sve ove hemikalije mogu da budu toliko opasne. Kako misliš toliko opasne? Pa, na primjer, da neko malo dete to dohvati, moglo bi da popije i da se otruje.
Na njima zato imaš upozorenja i odrasli vode računa o tome. Znači upozorenja koja se nalaze na hemikalijama, piktogrami koje smo pogledali, oni najvažnije je da pročitaš šta piše na etiketi, da pročitaš, da pogledaš koje je to upozorenje, koji piktogram je na njima. Ima ih 10 piktograma. Čak sad ću da ti pokažem, postoji internet stranice i aplikacije gde možeš jako lako da ih vidiš i pogledaš. Evo ga, obeležavanje piktograma i šta koji znači. Jedan od značajeva gasuje pod pritiskom, ovaj koji eksplodira eksplozivno, ovaj koji ima plameno oksidujuće ili zapaljivo, ovaj koji je ruke je pruvete korozivno, ovaj sa znakom uzvika, tako se zove razne vrste opasnosti, nekoliko štetno ako se udiše, štetno u kontaktu sa kožom, na primjer, i tako. Ozbiljna opasnost po zdravlje ljudi, na primjer, zatim ovaj koji ukazuje na opasnost po životnu sredinu i on se nalazi najčešće na hemikalijama koje ne smije da idu u životnu sredinu jer mogu da je unište. Eto, to je piktograma. Hemikalije koje koristimo u svakodnevnom životu sadrže etiketu i veoma važno je da pratimo uputstva koje se nalaze na toj etiketi. Najpre, na etiketi su tu piktogrami. Piktogrami su sličice u obliku romba. Oivični su crvenom bojom, pozadina je bela, a znakovi na njima su crni i ukazuju na vrstu opasnosti hemikalije. Možda možete pronaći hemikalije u vašoj kući koja ima piktogram i pogledati na što on tačno ukazuje. Nekada je na njemu znak uzvika, nekada je lik čoveka koji ima neku bombu u grudima, nekada je na njemu epruveta nacrtana iz koje se izliva tečnost, pada na ruke i ukazuje na to da je to hemikalija koja može da dovede do jake iritacije kože. Osim piktograma, na etiketi se nalaze i reč pažnja ili opasnost. Osim toga, na etiketi se nalaze veoma važna obaveštenja. Obaveštenja o opasnosti koja ukazuju koju tačnu opasnost jedna hemikalija predstavlja. Nekada nema ni jednog, a nekada možda ima nekoliko i veoma je korisno da ih pročitamo i da poštujemo to što piše. Osim obaveštenja o opasnosti, na etiketi se nalaze i obaveštenja o merama predostrožnosti. Ona su itekako korisna da čitamo i pratimo šta treba koristiti da se zaštitimo od tog opasnog svojstva hemikalije koje ona ima. Evo, popila sam svoj, hvala ti. Super, tamo se spremam da perem sudove. Tako da mi trebaju rukavice. Možda mi pomogneš iz te fioke, samo da mi dodaš... Šta će mi rukavice? Samo pusti toplu vodu. Daj mi rukavice za pranje sudova. A, za pranje. Evo, izvoli jedna. Imaju dva. Pomoći ću ti ja. Na sredstvu piše koristiti zaštitne rukavice i koristiti zaštitu za oči. To znači da osim rukavice su nam potrebni naočare. Ih imamo u fioci. Trebalo bi da. Evo ovde su. Dodaj molim. Izvoli jedne. E, hvala. Jesi spremna da vidim? Jesam, jesam. Ako na etiketi piše zaštita za ruke i za oči, mi koristimo zaštitu za ruke i za oči. Nakon uočavanja opasnosti koje hemikalije koje koristimo u našem životu predstavljaju i po zdravlje ljudi i po životnu sredinu, na etiketi svake hemikalije nalazi se niz mera predostrožnosti adekvatnih za tu hemikaliju. I potrebno je da pratimo mere predostrožnosti koje su preporučene. Ukoliko hemikalija, na primjer, dovodi do iritacije kože, u merama predostrožnosti će najčešće biti navedene koristiti zaštitne rukavice.
ukoliko je opasno da hemikalija dospe u oko, postoji takva mogućnost da prilikom rukovanja dođe do toga, u merama predostrožnosti će biti navedeno koristiti zaštitu za lice ili možda koristiti zaštitne naočare pri rukovanju takvom hemikalijom. Nekada upućuje i na provetravanje prostorije nakon korišćenja hemikalije, tako da je i za hemikalije koje imamo u domaćinstvu i koristimo, ne samo u domaćinstvu, koristimo u svakodnevnom životu, ako je ovo navedeno, zaista potrebno da obezbedimo i da u kućnim uslovima imamo dostupne i zaštitne rukavice i zaštitne naočare i neku drugu zaštitu ako je to potrebno. A veoma važno da podvučem je znati da ako slučajno do kontakta sa hemikalijom i dođe, pozovete Marijana, hoćeš da vidiš šta sam našla, nešto super? Hoću, daj pokaži. E, vidiš, ovo je jedna aplikacija koja se zove Scan4Cam. I u njoj možeš da skeniraš bilo koji barkod, bilo kog artikla i on će ti reći da li ima nekih štetnih hemikalija u sebi. Pa mogu da ja radim sken, na primjer mog šampona sve za kosu? Možeš. Ajde da uradimo sken, samo da uzmem hemikaliju, molim te. Šampon, tu. Evo, uzmemo ga. I lako ga skeniramo i on će ti tu sada reći sve što treba. Naprimjer, ovog sada nema u sistemu, pa ti možeš da uzmeš i da pošalješ proizvođaču što god te zanima sa svojim pravom da znaš. On mora da ti pošalje sve što ima unutra. Informacije o ovome? Divno, ja ću to da instaliram na mom mobilnom telefonu. Dobro, hajmo. Mi kao potrošači imamo pravo da znamo koji je sastav naših proizvoda koje koristimo i imamo za to utemeljene zakonski mehanizme. Naše pravo da znamo je utemeljeno u Zakonu o hemikalijama i to je mehanizam koji možemo da iskoristimo da dođemo do informacije o tome ima li supstanci koje izazivaju zabrinutost u proizvodima koje kupujemo ili ne. Načini i mehanizmi kako možemo da saznamo je da se obratimo prodavcu, možemo da se obratimo i nadležnim ministarstvima ili udruženjima potrošača ili udruženju građana Alhem. Naprimjer, na internet stranici Alhema se nalazi forma pisma koju možete skinuti ovu formu, popuniti, uputiti je prodavcu, on će dalje, ukoliko je potrebno, uputiti distributeru i svoj odgovor ćete dobiti u roku od 45 dana. To je obaveza i tada ćete doneti odluku da li i dalje želite taj proizvod ili ne želite. Marijana, da li na svim hemikalijama ima piktograma? Da, kao je zakonska obaveza proizvođača je da obeleže hemikaliju pravilno i da ukažu na opasnosti koje ona predstavlja, znači da je označe na pravilan način. Tako da na svim hemikalijama postoje piktogrami. Pa dobro. Onda bi ja i moji drugari i svi mogli samo da pogledamo da li je to nešto opasno. Jeste. I vi ste bezbedni. Da. Ali Kajo, nešto hoću da ti skrenem pažnju. Postoje i takozvane nevidljive hemikalije. A na šta misliš? Mislim na to da postoje plastični predmeti, na primjer, ili predmeti od nameštaja koji se ranije koristio, ili automobili, ili laptopovi, gde također ima hemikalija koje se dodaju, a mogu da se oslobode, ali takvi predmeti i stvari nisu obeleženi piktogramima opasnosti. Da, ja na primjer sam imala dosta plastičnih igračaka. Yes, kad nisam imala neke sa piktogramima. Ajde, donesi one tvoje plastične igračke da vidimo šta ima na njima. Ajde. Jao, i Lav, i Pegas, i svi su tu. Evo. Da, ovo je jedini plastičan. E, Pegas. Vidi ga. Nisam ga odavno videla. Već je dugo kod tebe. Piktogram, je li ima negde opasnosti? Ne. Bilo kakva oznaka negde? Ne, čak nije bila ni na pakovanju. Ne sećam se. A znaš li da je u skorije vreme rađena analiza i da je u igračkama ove vrste kao što je on nađen veliki broj štetnih hemikalija? Stvarno? Da.
rađena je u jednoj relevantnoj instituciji kod nas, tako da taj veliki broj štetnih hemikalija ukazuje da on ne sme više da se nalazi u prometu ovde kod nas i da bude u prodaji. I mi ne bi trebalo da ga koristimo više u kući. Pa ne znam, jedno da ga recikliramo. Pa ajde. Pa ajde. Ajde. Idem da vratim. Ajde. Hemikalije su svuda oko nas. Proizvodi o kojima smo do sada razgovarali nisu jedina mesta gde hemikalije možemo naći. Hemikalije se praktično nalaze u svim proizvodima koje koristimo. U automobilima, u laptopovima, mobilnim telefonima, u satovima. Hemikalije čine sastavni deo nameštaja, draperija i tisona, tepiha. Tako da smo okruženi hemikalijama. U plastici su i različitim posudama, igračkama ili drugim predmetima koji su izrađeni od plastike takođe prisutne hemikalije. I konkretno vezano za njih, poseban problem postoji u aditivima koji se dodaju plastici da bi plastika mogla da ima određeni oblik. Tako se određenoj vrsti polikarbonatne plastike dodaje bisfenol A. BPA je možda poznat nekome od vas kao plastifikator, da bi plastiku učinio adekvatno savitljivom i da njome može da se napravi proizvod određenog oblika. U neke druge vrste plastike se kao plastifikator dodaju ftalati. Ftalati isto služe kao plastifikator i daju oblik plastici. Šta je loše u tome? Loše je što se oni nisu sastavni deo plastike, nego se umešavaju u plastiku. I kako se plastika haba i kako se njome rukuje ili kako možda deca, ako su plastične igračke u pitanju, dolaze u kontakt sa takvom vrstom plastike ili trpi temperaturne promene, drži se malo u automobilu pa se posle prebaci u frižider da se ohladi, ti aditivi koji se dodaju plastici se oslobađaju u životnu sredinu oko nas ili ih možda bacamo u otpad i tako dospevaju u naše životno okruženje i mi dolazimo u kontakt sa bisfenolom A, konkretno i sa ftalatima. A šta je sa njima problem? Problem je što utiču na naše zdravlje. Konkretno utiču na reproduktivnu funkciju i muškaraca i žena i spadaju u supstance koje se nalaze na listi supstanci koje izazivaju zabrinutost. Za ove vrste supstanci definisana je granična koncentracija u proizvodima oko nas i u mobilnim telefonima i u automobilima i iznosi 0,1%. Budite svesni da su hemikalije u svim proizvodima oko nas. I više informacija o supstancama koje izazivaju zabrinutost u proizvodima možete pronaći u materijalu koji prati ovaj kurs.